Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Snežana Despotović, a ovo je još jedno izdanje emisije Linije života. Moja koleginica Milena Lojanica, koju takođe možete da vidite u ovoj emisiji, danima mi priča o grupi devojaka koje su je fascinirale. Da pogledamo šta zapravo Milena ima novo i šta zapravo rade te devojke. Uz pomoć ljudi iz ovog grada koji imaju veliko iskustvo u novinarstvu i internet tehnologijama, mladi će moći da pišu, ali i da u svom gradu nauče kako da se bave novinarstvom. Moje iskustvo je takvo da u Užicu sam imala, kada je novinarstvo u pitanju, neke osnovne smernice, ali kada dođete u beogradsku redakciju to izgleda sasvim drugačije. Naravno, obim posla se povećava, sagovornici su dosta ozbiljniji, jer vi kada odete u Beograd i kada počnete raditi kao novinar, dođete u situaciju da kao jako mlada osoba razgovarate sa premijerom države u tom trenutku ili sa nekim ljudima koje ste do tada samo gledali na televiziji. Dakle, ono što je bio moj cilj jeste da ove devojke i momke negde naučim tim osnovnim stvarima. Jako je bitno da mladi prepoznaju šta je teorija, a šta praksa i sa čim će se oni susresti kada uđu u redakciju. A ono što je najbitnije od svega jeste kritičko mišljenje. Tako da u okviru ovog projekta, pored novinarstva, mladi će imati i podršku profesora srpskog jezika. Zaista ću biti tu kao neko ko će volonterski da vam pomogne u svakom momentu kada imate bilo koju nedoumicu kako nešto napisati, kako se pravilno po nekoj književnoj i gramatičkoj normi izraziti ili kako prosto naći inspiraciju za vaš posao i kako čitati, šta čitati možda, ako vas to bude zanimalo. Dakle, tu sam i zaista podržavam celu ovu priču Divac fondacije. Sam sajt je koncipiran da bude što lakši za kreiranje korisničkih naloga kao i objavljivanje članaka. Ono što je često najveći problem kod ovakvih projekata je poseta. Da li će to nešto da živi i dalje ili ne. Najbolji princip za obezbeđivanje konstantne posete je kvalitetan sadržaj. Ja u mlade zaista verujem, mogu reći više nego u starije danas. I ne brinem se za kvalitetan sadržaj i uveren sam da će ovaj projekat da zaživi i da ostane dugo godina aktuelan. Kako izjavljuju edukatori na ovom projektu, naučit ćemo mlade posle svakog intervjua da pogledaju sebe u lice, ali isto tako i da svakom postave pitanje u lice. Posle kratkog uvoda vraćamo se u studio sa mojim gostima. Sa mnom su trenutno Menča Lojanica, Milica Šopalović i Mira Poznanović. Dobar dan, devojke, i dobrodošle. Dobar dan, hvala. Ovako, Miro, odakle ideja da se baviš novinarstvom i upravo odakle ta želja da kreneš u sve ovo? Ja sam ranije imala priliku da sarađujem sa Milenom. Snimali smo emisiju ovde kod nje. Ona me jednog dana pozvala i rekla da kreće jedna radionica koja bi možda bila zanimljiva meni. Meni je to izgledalo na početku kao neka još jedna obaveza i nisam baš bila oduševljena idejom, ali nakon prve radionice videla sam da je to baš onako zanimljivo, pa sam krenula malo da idem na te radionice, da pišem i da se raspitujem u novinarstvu. Kako ti se učinila ideja da vi mladi u Užicu imate svoj sajt? Mislim da je to jako dobra ideja, pošto mi tu možemo da pišemo čemu god želimo. Naš edukator nas podržava bukvalno u svemu, pomaže nam dosta oko članaka, ispravlja, pomaže nam da dođemo do sagovornika različitih, tako da imamo dosta slobode da možemo da sami odlučujemo o nekim stvarima. Milice, sada ti, šta ste naučile u okviru tih radionica i koliko otprilike traje jedna radionica? Znate kako, mi uvek to vrijeme koje imamo uvek ostanemo duže, jer nam je mnogo zanimljivo sa njom. Što se tiče ovako same teorije, učili smo kako se piše intervju, reportaža, da napravimo balans između izveštaja sa nekog događaja intervjua. Baš nam je bio Nikola Janković, dopisnik Večernjih novosti, on je dolazio i držao nam jedan čas. Mislim da je to sve lepo organizovano i da se Milena stvarno potrudila, kao i Nikola, da nam prenesu neko svoje znanje. Pogotovo Mila, mi se ostanemo na kraju i još pričamo o nekim temama nevezano za radionice. Jednostavno smo se našle u cijeloj toj priči i lepo smo se uklopile sa njom. Jesi li ti ranije na ove radionice gledala jednim očima, a sada drugim, ili si od samog starta mislila da će to biti okej? Pa mislila sam da će biti okej, ali ja sam već išla neke radionice u okviru omladinskog kluba
i ono, već sam malo upućena u cijelu tu priču, ali ovo je mnogo ozbiljno. Drugačije je bilo kad je jedan predavač tu i posvetio vam apsolutno svoje vrijeme i mislim da je ovo kvalitetno odrađeno, što se mene tiče. Hvala ti, Menča. Vi ste sve do sada napisale po jedan, dva, koliko ne znam tačno priloga, to jest članaka. Da li imate potpunu slobodu da pišete šta, o čemu god želite? Da, mi same određujemo teme o kojima želimo da se bavimo i ako imamo nešto što nas interesuje, možemo da pišemo bez dozvole edukatora pa da joj predamo tek onda tekst. Ali ako nemamo inspiraciju, uvek ona ima dovoljno zanimljivih tema za sve nas. Da li će ove radionice uticati na, pošto si ti, koliko znam, najmlađa, uticati na neke tvoje dalje odluke u smislu karijere? Pa da, prije ove radionice mi je bilo zanimljivo da pišem, ali nikada nisam o tome razmišljala kao o ozbiljnom poslu, ali nakon ovoga sam promijenila mišljenje. E sad imam jedno pitanje za sve tri. O čemu ste pisale? Hajde Menča, reci, o čemu ste vi prvo pisali? Ja sam pisala o tome da se uskoro otvara skate pool u Užicu, prvi zatvoren park u Srbiji. Dobro. Milica? Ja sam pisala članak, radila sam intervju s jednim drugarom o parkuristima. To u Užicu toliko nije propraćeno, uopće sam taj sport u Srbiji i trudila sam se na najbolji mogući način približim ljudima to, jer i ono kad vide tako dečake kako skakuću po zgradama, svima je to onako malo čudno i nadam se da je ovaj članak probrao lepe kritike. Za sad se niko nije poželio, vidit ćemo za dalje. Miro? Moj članak se zove Od jedne ruže do cvećere. Sagovornik mi je bio Marko Stanković, koji je baš mlad i ambiciozan. Zato sam negde neki cilj imala da pokažemo ljudima da treba imati cilj, da se treba boriti za njega i da nikad ne treba odustajati. Opet još jedno pitanje za sve tri. Vaša okolina, drugari, kako reaguju? Čitaju li vaše priloge, članke? Kakvi su komentari? Imaju li sugestije, pozitivne, negativne? Pa, moje drugarice, samo par njih je pročitalo, ali većina zna čime se bavim, ali nemaju vremena. I pa svidio im se tekst, samo što ne baš i nisu sportisti. Ti si mi rekla da si ranije nešto pisala, o čemu se tu radilo i kakav odziv je bio? Pa, za školske novine sam radila intervju sa bibliotekarkama na temu koliko mladi i šta mladi čitaju. Uglavnom, niko nije ni primetio skoro tekst, samo par ljudi iz okoline. I sve kritike koje sam dobila su bile pozitivne, ali... A sada? Pa, da li su ljudi čuli uopšte za ovu priču? Pričali se malo o tome u vašem okruženju? Pa da. Pošto su teme poprilično zanimljive. Pa da, počelo je, pošto sam dosta pričala o tom kako sam zainteresana i koliko mi je zanimljivo dole, dosta njih imaju komentare na tu temu. Milice, kaži mi kako provodite vreme? Da li imate kritike od strane edukatora? Negativne kritike? Pa, uglavnom ne. Ono, recimo, usmjeri ako negdje, recimo ja kad sam radila taj intervju sa drugom, bio mi je preopširan i onda mi je ona usmjerila da malo to sažmem, da bi to što lepše izgledalo, a da ne bude suvoparno i dosadno nekome ko će to da čita. Uglavnom, pozitivno gleda da nas posavetuje, ima taj lep prilaz svakoj od nas, neće da nas kritikuje, nego na lep način nam objasni gdje bi mogla da nešto korigujemo, da bi to lepše izgledalo. Jer želiš da budeš novinar? Pa, moja želja je bila od... Sad ne znam da li to smijem da kažem, ja sam inače 90. godište, oni su svi mlađi, ali nema veze, lepo smo se uklopile, da budem sportski novinar i baš mi ovo, sve ove radionice mi znače, pogotovo što ću sada raditi kada bude humanitarna utakmica za Sonju Hristovski, to mi je zaista velika čast što ću raditi na tom i nadam se da će biti sve okej, da ću uspjeti da na delu pokažem ono što sam naučila ovim radionicama. Hvala ti. Miro, hajde sad da napravimo neku vrstu probe. Kada kreneš gradom, našim gradom, jel postoji nešto da ti smeta? O čemu bi ti želela da pišeš i da okreneš svest ljudi na tu tvoju stranu? Da, već sam razmišljala o tome. Veliku pažnju ljudi privlače psi lutalice. Mnogo ljudi koji, na primjer, šetaju trgom sa djecom se plaše njih, kao i stari ljudi, ne mora da budu samo deca.
Tako da možda neki budući članak će da bude baš u psima lutalicama o tome da li ima mesta u azilu u Požegi i šta bi moglo da se uradi povodom tog pitanja da se taj problem malo reši. Znači to je tvoj naredni članak? Pa verovatno. Devojke, hvala vam puno. A mi se vraćamo u studio sa novim gostima posle kratke pauze. Ponovo smo u studiju Linije života i tri nove devojke. Dobrodošle, devojke. Sa mnom je Milica Ćirović, Marija Nenadić i Katarina Jovanetić. Milice, tvoja tema je jako interesantna, makar meni, Zora Nah. Zašto devojke treba ili ne treba da prate njen rad? Da, ja sam pisala Zorani Jovanović, ona je inače monoblogerka, takozvana monoblogerka u Srbiji i smatram da ona loše, baš loše utiče na devojčice. Otprilike devojčice od 15 godina nju prate i gledaju i sve to polazi otprilike, gledaju kako se šminka, kako se oblači, ali onda to ona preteruju posle, gledaju šta radi, s kim ide na ručak i tako dalje, što je totalno nebitno za sve nas. Kakve su kritike tvojih vršnjakinja na tvoj članak, pozitivne ili negativne, pa sad, obzirom da si da, pa sad ima više, ima i pozitivnih i negativnih, više pozitivnih do duše, pošto ja mislim da Zorana je popularna možda posljednje dve godine, a mi tad nismo imali priliku ni da je gledamo ni da je slušamo. Uglavnom su moje vršnjakinje se slažu sa mnom, ali naravno ima i negativnih komentara gdje ljudi govore da ona samo radi svoj posao. Reci mi, šta ti je najviše zasmetalo u njenom radu? Šta ti je baš onako... Pa upravo to što prikazuje nama neke nebitne stvari, kao što su odlazak u banku, odlazak na feniranje, ručak sa drugaricom ili putovanje. Neka sam čak dobila informaciju da ljudi vole da je gledaju, na primjer, ona odlazi u Ameriku i sad mi kao nikad nećemo moći da odemo u Ameriku, ali ona može i to je super da mi gledamo kako ona odlazi u Ameriku. Ali mislim da to nema smisla uopšte. A to devojke vole? Tinejdžerke? Da, uglavnom devojčice od 15 godina. Nadam se da kad porastu da to neće da biti praksa. Da. Marija, tvoj članak? Ja sam pisala o podeli omladine u Užicu, znači grad se podelio na ljude po muzici, kako slušaju. Ja sam stala na stranu manjine, pokušala sam da objasnim ljudima zašto ne treba ići u noćne klubove. Smatram da je malo ljudi koji uopšte znaju, to jest svi vide to, ali niko ne želi da pokrene ništa. Sama podela nije nikakva novost. Ja sam se više fokusirala da kritički to sagledam i da pokušam da objasnim ljudima koji nisu okrenuli leđa kada sam pričala o tome. Svi su govorili to se ne može promijeniti. Da, smatram da se ne može tako lako promijeniti, ali ja sam samo želela da kažem onima koji možda žele da čuju to. Ti hoćeš da kažeš da je među vašim vršnjacima najaktuelniji turbo folk? Da, definitivno. Mislim da je to besmisleno potpuno, jer oni prihvataju šta i mediji serviraju. Ja to jednostavno nisam želela i odlučila sam da idem na neku drugu stranu. A želiš da budeš deo medija? Da, ali ne na taj način. Ne da serviram takve stvari. Šta je tvoje mišljenje? Da li, pošto kažeš da ne treba da izlaze u noćne klubove, gde mladi treba da provode svoje neko slobodno vreme? Na bilo kakav kvalitetan način. Znamo svi šta znači kvalitetan. Ja sam prva izlazila na takva mjesta, ja ne bežim od toga. I pogotovo u osnovnom razredu, ali mislim da dođe period kada treba da odlučim da ne želim ovo da radim sebi, želim da idem na neku drugu stranu i to je to. Mislim da je to sada malo teže, zato što je jednostavno došlo do te mere da su posljedice postale zanemarljive. Tako da... A koje su to posljedice po tebi? Devojke koje jedino o čemu pričaju su izlasci, momci, kako se našminkati i ostale neke stvari koje me apsolutno ne interesuju. Muzika, prava muzika, knjige, mislim, o tome se više ne priča. Meni je to stvarno glupost. Hvala ti puno. Mislim da si ti baš osoba koja zna da kaže šta želi, a šta ne. To je neki moj stav o tebi. Katarina, tvoj članak?
O hromim idealima, o pozorištu uopšte. Radila sam prva intervju za ovaj sajt. Kakve su kritike bile, da li si posetila predstavu, to prvo? Da, naravno. Šta si konkretno pisala ti u tom svom članku o toj predstavi? Pa prvo da kažem da sam, moram da napomenem da sam prvo razgovarala sa edukatorom, onom sasvim nebitno, sam došla do te predstave i ona je naravno rekla kao možeš da uradiš prilog o tome, možeš da radiš intervju, ali dogovorit ćemo se ovih dana, nebitno. Naredni dan ona je već dovela glumca, Branislava Ljubičića, i rekla evo sad možeš da radiš intervju. Ja sam se ono, tu sam se zaprepastila, našla sam se u čudu i nisam znala prvo šta da ga pitam, kako, nisam apsolutno nikad radila intervju. Naravno, on mi je pomogao i samim tim htjela sam da pokažem mladima da ne treba da imaju predrasude prema pozorištu, pošto je pozorište, po mom mišljenju, u posljednje vrijeme baš zanemareno, da se svi, kao što je Maja rekla, da se svi baziraju na tome kako će da izgledaju, gdje će da izađu, kakav će utisak da ostave pred omladinom, pred svojim vršnjacima i sl. Pa ta predstava mislim da je odličan primjer za to. Među vašim vršnjacima, pošto verovatno velika većina ne posećuje pozorišta, da li je sramota reći da idete na predstave, pošto ste veoma mladi, u vašem okruženju, baš u vašem uzrastu? Pa, ja mislim iskreno da jeste. Moja generacija, kao što je Maja pričala, većinom izlazi u grad i život im se svodi na školu i grad i to je to. Nemaju hobije, ne idu u bioskop, ne idu u pozorište, ne čitaju, ne prate filmove, ništa, apsolutno ništa od toga. Da, smatram da nije sramota, nego ljudi ne interesuje ih jednostavno to. Mislim, zašto je sramota reći da se ide u pozorište? Mislim da nije ni njih sramota, nego se onda razmišljaju o tome da ikada odu u pozorište, bioskop odlaze na... Imaju prijatelj. Doživljate vi neke vidove podsmeha od strane svojih vršnjaka? Ne, to se nije desilo. Ne, samo jednostavno, možda čudno izgleda, ali... Imaju uglavnom predrasude, imaju strah od pozorišta i misle da je to uglavnom ono za starije, da je dosadno i suvoparno, monotono. Da, dosadno, da. To je pravno. Još jedno pitanje za sve tri. Kako vam funkcioniše timski rad? Evo, Milice, možeš ti da kažeš. Pa na početku... Kako se slažete uopšte vi? Na početku smo došli tek, nismo imali pojma ništa. Ni šta će da se desi, ni ko će da bude u ekipi, šta ćemo da radimo uopšte i nismo se poznavali. Nismo bar se poznavali, ali kad smo krenuli da radimo, sve je krenulo odlično. Krenulo je odličan timski rad, napisali smo već jedan članak svi zajedno i uskoro ćemo da napišemo još jedan. Koji je to članak koji ste vi kao mini redakcija napisali? Napisali smo Sonja Hristovski. Sonja Hristovski nam se obratila prvi put i ona priča o svom zdravstvenom stanju i onome kroz šta ona prolazi. I mislimo da je taj članak nekako, barem neke ljude podstakao da uplate još novca, da barem odu na neki koncert ili utakmica će sada biti, da pomognu nekako nastavnici iz Ušana Jerković. Marija, šta ti misliš o ovom članku o Sonji? Da li ste to kvalitetno uradili i da li je okruženje, kako je tvoje okruženje reagovalo uopšte na to? Ja mislim da smo mi to jako kvalitetno odradili, pogotovo, mislim da je bilo zanimljivo zato što se Sonja prvi put oglasila. Ona je prvi put progovorila o svom zdravstvenom stanju. Ja nisam znala dosta toga uopšte Sonji, dok Mira je došla nama sa idejom da napišemo članak o njoj. Mislim da je stvarno podstaklo dosta ljudi da uplati novac, dosta na Facebooku je dosta ljudi objavilo članak i mislim da je dosta ljudi. Ja sam čak čula da su neki od njih i plakali. Da su zato i rešili, da ste ih dirnuli, znači da radite dobru stvar. Devojke, hvala vam puno i nastavite ovim tempom, ne znam šta drugo da vam kažem. Nadam se da ću vas gledati nekada. U nekim jakim redakcijama, na nekim nacionalnim televizijama.
Devojke, hvala vam što ste bili moji gosti. A ja bih htela da se zahvalim gledaocima na pažnji i Ireni iz frizerskog salona Štric Štric, koja je zadužena za moju današnju šminku i frizuru. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.